zbog svega što se izdešavalo sad, da ti ne veruju da smo pomerili ovaj asteroid. Mislim, mi kao zemlja. Ne veruju neki. Ali što, nije jasno kome to može zvuči neverovatno. Bravo. Onima koji ne veruju. Onima koji misle da popis krade podatke. A veruju da postoje protivavionske rakete. Znači, to je princip isti kao i raketa iz 59. neka Neva. Samo što ima bolji signal procesor. Zato što kod nas ne radi ni protiv gradna oprema, a ne protiv asteroida, razumeš? Ja zamišljam Srbina, razumeš, koji bi trebao pomeri asteroidi kao skupa je raketa, razumeš? A možda, druže, neće. A možda neće da padne na nas.